Ovo je zemlja za nas. Ovo je zemlja za sve naše ljude. Ovo je kuća za nas. Ovo je kuća za svu našu decu. Pogledaj. Pogledaj me očima deteta. U zemlji vidim spas. S nama želi glas koji prepoznaje. Čujem. Vrati se. Ostani. Čujem. Vrati se. Oprosti mi. Ne idi. Ne idi. U svakom porazu ja sam video deo slobode. I kad je gotovo, da mene znaje. Tek tada počinam. Pogledaj. O, pogledaj me očima, deteta. Čujem. Vrati se. Čujem. Ostani. Čujem. Vrati se. Oprosti mi. Ne idi. Ne idi. Putujem bez puta, a put se vrati.